Ćao svima, ja sam Mina, imam 14 godina i dolazim iz Podgorice. Deveti sam razred, što znači da sledeće godine počinjem srednju školu. Sad verovatno očekujete da ću da počnem da pričam koju srednju školu želim da upišem, čime želim da se bavim kada porastem i koju profesiju ću da izaberem. Ali istina je da zapravo ne znam. I to je sasvim okej. Ono što želim nije povezano sa mojim školovanjem i obrazovanjem, a to je da putujem. Još kada sam bila mala, voljela sam da putujem sa svojim roditeljima. Nisu ta putovanja bila grandiozna, nismo putovali po svetskim metropolama i obilazili evropske gradove, ali otkrivala sam svoju državu na neki svoj dječji način. Išla sam na selo, tamo jahala konja, pomagala babi i džedu, brala bobice, na primorju sakupljala kamenje i kupala se. Mjesta kojima smo se rado vraćali bili su Zlatibor, Trebinje, Andrićgrad i tako dalje. Kada sam u drugom razredu počela treniram folklor, nisam ni slutila da će mi to otvoriti mogućnost da putujem. Pored svih svojih interesovanja u to vrijeme, jedino mi je folklor ostao. Ta ljubav i dan danas traje. Voljela bih da putujem, vidim svijet i upoznam nove kulture.